Dugo se pričalo, gospodine Ćiriću, o izmenama i dopunama zakona o radu, kao da je to najveća prepreka da se uposle radnici i pokrene srpska privreda. Sada već izvesno je da postoji u najvećem delu nacrt, radna verzija ovog zakona. Komentari su različiti, pa evo da čujemo vas, šta vi o tome kažete kada ste, mada za jedno kratko vreme ima preko 200 stranica ili oko 200 stranica ove radne verzije, teško je to prokomentarisati u jednom intervju, ali evo da čujemo ovako generalno vašu ocenu. Pa već duže vremena su i radnike, a i sindikate pripremali za izmenu i dopunu zakona o radu. Ja bih ovde rekao da se ne radi o izmenama i dopunama, s obzirom, kao što ste vi rekli, da se radi o 200 stranica, da je to maltene novi zakon o radu. I to što se u javnosti pričalo i mediji što su prenosili da se radi o stvaranju uslova za novo zapošljavanje i, da kažem, lakše otpuštanje zaposlenih i famozna otpremnina prilikom proglašavanja tehnoloških viškova, mislim da je mnogo toga u izmenama dato što pogubno i drastično umanjuje prava zaposlenih. Kada to kažem, mislim pre svega na izmene koje se tiču pre svega primanja zaposlenih i slobodu sindikalnog organizovanja. Ovim izmenama nam zakonodavac propisuje i uslove pod kojima sindikati mogu da se osnivaju, što je suprotno ustavnim načelima da je sloboda sindikalnog, da se jemči sloboda sindikalnog organizovanja. A u izmenama, sigurno za ovo kratko vreme ja ne mogu sve da kažem, a u izmenama se navodi pod kojim uslovima može da se formira sindikat na teritoriji, sindikat na nivou Republike, granski sindikat, sindikat poslodavca, čak se propisuju i pristupnice, što je u svakom slučaju katastrofa ako se takav zakon nađe u skupštinskoj proceduri, a mi kao sindikati ne reagujemo pravovremeno i sprečimo donošenje ovakvog pogubnog zakona za radnike koji se priprema. Kada to kažete, da li recimo tu možemo da uvrstimo i predlog da se definiše i rad na određeno vreme, da se produži na nekoliko godina? Sve ovo što se do sada pričalo na neki način je priča koja ide od strane stranih investitora, od strane Američke privredne komore i Međunarodnog monetarnog fonda. Ministarstvo rada, koje je predlagač zakona o radu, nije imalo smelosti i hrabrosti da kaže da će se rad na određeno vreme produžiti na 3 godine, nego stoji prazno, odnosno da kažem crtica u tom delu kada se definiše rad na određeno vreme. Ministarstvo privrede ima svoj predlog i u tom predlogu, po meni je, kažem po meni lični stav, da je taj predlog za sindikat prihvatljiv, da se rad na određeno vreme sa sadašnjih 12 meseci ili godinu dana produžava na 15 meseci. Ali normalno je da Ministarstvo rada kao predlagač zakona i Ministarstvo privrede, koje na neki način učestvuje u pripremi i izradi predloga, prvo su oni trebali da usaglase stavove, pa tek onda da se obavljaju razgovori sa udruženjem poslodavaca, odnosno Unijom poslodavaca i sindikatima. Ja mogu samo da kažem da je za 4. i 5. novembar ove godine dogovoren ili predviđen razgovor Unije poslodavaca i sindikata, jer ovo je radna verzija Ministarstva rada i Ministarstva privrede. Tek predstoji razgovor sa Unijom poslodavaca. Savez sindikata Srbije ima predsedništvo u subotu, zauzeće stav po pitanju radnog teksta. Naredne nedelje se održava zajednički sastanak sa sindikatom UGS Nezavisnost i 31. ovog meseca sastanak sa prvim potpredsednikom Vlade Republike Srbije Vučićem. Ono što radnike najviše zanima, pored ostalog, jeste njihova zarada. Kako definiše novi nacrt, odnosno ova radna verzija, formiranje zarade radnika, počev od minimalne zarade? Apsurd je da se i primanja, stečena prava po zakonu i kolektivnim ugovorima, pre svega mislim na granske kolektivne ugovore i ugovore kod poslodavaca, sada na neki
malo prećutan način umanjuje i zarada zaposlenih i sve naknade koje radnici ostvaruju po osnovu rada. Kada kažem umanjuje zarada, dosadašnjim zakonom o radu pod zaradom se je podrazumevala zarada za obavljeni rad i provedeno radno vreme, zarada po učinku, zarada odnosno doprinos zaposlenog poslovnom uspehu poslodavca, radi se tu o bonusima i nagradama i ostalim primanjima. Sada je predlog da se iz zarade kao obavezni element izbacuje, da tako kažem, ili eliminiše nagrada po osnovu doprinosa zaposlenog poslodavcu. Znači, misli se tu pre svega na stimulacije, bonuse i nagrade. Takođe, ono što je za nas u sindikatu i lično za mene neprihvatljivo, da se sve naknade, plaćeno odsustvo, odsustvo za dane državnog praznika, odsustvo za vreme sprečenosti zbog bolovanja, bilo da se radi o naknadi 65% ili 100% zbog profesionalne bolesti, više ne uzima za osnovicu prosečna zarada u prethodna tri meseca, nego se predlaže osnovna zarada radnika uvećana za godine staža, znači za minuli rad. To će drastično uticati, ja ovde gledam i vidim Tigar Tires, gde znači radnici, veliki deo zarade je po osnovu tih stimulativnih elemenata i drastično će se umanjiti naknade za vreme korišćenja godišnjeg odmora i ostalih ovih plaćenih odsustva. Takođe, pomenuli ste i minimalnu zaradu. Zakonodavac i ovde nije na neki način uvažio naše predloge da se minimalna zarada definiše u visini prosečne minimalne potrošačke korpe, jer to je parametar, i ako kažemo da je ona štiti minimum egzistencijalnih potreba zaposlenih, to je parametar od koga treba da se krene. Ovde poslodavac pokušava i minimalnu zaradu definiše kao zarada koja se određuje na osnovu minimalne cene rada puta vreme provedeno na radu. Šta to znači? To znači da i na ovaj način pokušavaju da minimalna zarada, odnosno minimalna cena rada i dalje se određuje na socijalno-ekonomskom savetu, da i dalje, ukoliko nema konsenzusa, vlada je ta koja određuje minimalnu cenu rada. A svedoci smo da od marta meseca 2012. godine iznos minimalne zarade se nije promenio i da trenutno iznosi 115, a prema našim proračunima minimalna zarada bi morala da bude iznad 130 dinara. I ono što je posebno bitno, zakonodavac je i ovde opredelio da opštim aktom ili ugovorom o radu se definišu uslovi pod kojima zaposleni i poslodavac zaključuju ugovor o radu kojim se isplaćuje minimalna zarada. Naše mišljenje je da to treba da se definiše granskim, odnosno opštim kolektivnim ugovorom. Uslovi koji će važiti za sve poslodavce ili u grani ili na teritoriji Srbije. Takođe, što se tiče kolektivnih ugovora, bilo je govora da se iz zakona o radu briše odredba o proširenom dejstvu i granskih i opštih kolektivnih ugovora. Zakonodavac to na perfidan način pokušava da i to eliminiše. U dosadašnjem zakonu o radu odluku o proširenom dejstvu donosio je ministar za rad uz pribavljeno mišljenje socijalno-ekonomskog saveta. Sada se to proširuje da odluku o proširenom dejstvu donosi vlada, takođe na predlog, odnosno uz mišljenje socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije. I na kraju samo bih vas pitao, s obzirom da smo u praksi do sada imali da radni sporovi traju jako dugo i da radnici kroz nekoliko godina ne mogu da ostvare svoja prava ili da taj proces bude okončan na kraju krajeva, da li sindikat i tu ima neki predlog? S obzirom da se najavljuje, iako smo imali reforme pravosuđa, najavljuju nove reforme pravosuđa, prilika je sada, s obzirom da se ovim zakonom znatno umanjuju prava zaposlenih i da će biti sigurno sporova
sadašnji zakon o radu ili važeći zakon o radu predviđa da se radni sporovi i pravosnažne odluke moraju donositi u roku za 6 mjeseci. Prilika je da Savez samostalnih sindikata pokrene inicijativu za formiranjem radnih sudova koji bi isključivo bili nadležni za rešavanje radnih sporova i time bi se na neki način efikasnije štitila prava zaposlenih. Hvala gospodine. Hvala i vama.